Dobrodošli u emisiju koja će vam i ove godine predstavljati talentovane sportiste Srbije. Moje ime je Bojana Šumonja, a mladi šampion sa kojim vas danas upoznajemo je Aleks Radojković, prvak Srbije u automobilizmu. Ja sam Aleks Radojković, najmlađi državni prvak na brdskim stazama i u kartingu. Aleksa ima 15 godina. Kada je napunio 7, nije stasao samo za školu, već i za sport kojim se 20 godina bavio njegov otac, automobilizam. Jer, kako sam kaže, miris benzina pamti od najranijeg detinjstva. Aleksa je počeo 2007. godine, prvi put, znači, imao je nepunih 7 godina, a valjda ga je postaklo to što sam ja dugo godina, preko 20 godina, vozio trke i bavio se tim sportom, pa od malih nogu je bio opet pored trkačkih automobila. I tako je krenulo. Sviđa mi se ovde adrenalin, brzina, na trkama kružnim i na kartingu ima dosta vozila sa mnom, to guranje na stazi i to mi priliči baš taj adrenalin. Pa prvi početak s kartingom kad je krenuo, počeo sam ja da ga malo obučavam, međutim prepustio sam ga Bogčić Draganu koji je poznat u karting svetu i on je najviše radio sa njim. Početak njegove takmičarske karijere bio je u kartingu, u kojem je prvi trofej osvojio sa 9 godina. Sa 10 je postao šampion prve klase, a sa 12 je osvojio najveću titulu u karting i autotrkama, Zlatnu kacigu. Juniorski prvak države u brdskim trkama postao je sa 14 godina, a sa 15 u automobilu od 1400 kubika osvaja šampionsku titulu u brdskim i treće mesto na kružnim trkama. U svojoj bogatoj kolekciji pehara, Aleksa je više od 100 dobio za osvojeno prvo mesto. U kartingu je osvojio 2007. bio je drugi u šampionatu, 2008. je bio šampion i tako sledeće svake godine postizao šampionske uspehe. Normalno, karting je odskočna daska za sve ozbiljne automobiliste. Mnogi vozači danas Formula 1, kao recimo Jenson Button, su počeli sa kartingom, kao i naš Miloš Pavlović, koji je sad prvak Evrope i prvak sveta u Lamborghini Challenge-u i da ne nabram sve redom. Znači, karting je u stvari jedna početnička sprava za decu. Ovaj pehar mi je najvažniji i najznačajniji, pošto mi je to prvi pehar koji sam osvojio u Boru na karting trci i po kiši se vozilo. Pa on ima preko 200 pehara osvojenih po trkama, ima 5 titula u kartingu i 2 titule u autosportu, automobilizmu. Pa najdraži mi je pehar ovaj što sam dobio za pobednika Beograda 2009. godine i ovaj koji sam dobio za rezultate osvojene u kartingu šampionatu 2011. godine, kao što je Zlatna kaciga za 3 uzastupne titule na kartingu, tako i brojni pehari koji sam osvojio u automobilizmu. Dom porodice Radojković prepun je pehara ne samo Aleksinih, već i njegove sestre Isidore koja igra tenis. Iako je otac 3 puta bio vicešampion Jugoslavije, Aleksu je deda naučio da vozi auto. To je bio početak. Bio sam baš mali, tako odem na karting stazu i onda deda mi da kola, ja malo tu vozim po stazi i tako u stvari sve bi počelo. Dok je tata na poslu, ja i deda odemo malo pripremamo karting, posle malo sednem, provozam karting. I jedan dan me pitao, hoćeš da te naučim da voliš, ja sam rekao, ajde, hoću. I probao sam i posle sam svaki dan kad smo dolazili vozi kao auto njegov po stazi i tako je sve i počeo. Pa Aleksa je kao mali počeo da igra tenis, pokušao, međutim nije mu se dopalo. Uvek je voleo više motore, automobile. Ja nisam iskreno u prvom trenutku bila za to, jer sam sa svojim suprugom preživela već jedno takmičenje u automobilizmu.
Međutim, krv nije voda i naravno Aleksa je pošao tatinim stazama, što se ispostavilo kao pravilno, jer on sada maksimalno uživa u tome. Svaki slobodan trenutak dok je bio manji provodio je na karting stazi. Već sa 2-3 godine znao je sve marke automobila i jednostavno negde taj automobilizam i miris benzina mu je u krvi, iskreno. Trka trokolica, kako se ne bi seđao, deda me vodio tad. On je bio najstariji učesnik, ja najmlađi. Ovo mi je, ja mislim, prvi pehar na Brdskoj trci na Kopaoniku. Ja sam bio treći. On mi uvek pokazuje, moraš ovdje da obratiš pažnju kako šaltuješ, kako kuda prolazim, pazi na rupe, ne možeš tako. Dosta mi pomaže. Iz svog iskustva pokušavam da savjetujem i svog brata da je za jednog vrhunskog sportista izuzetno bitan rad i disciplina i da uvek mora da bude uporan. Fizička kondicija je za automobiliste veoma važna i oni provode dosta vremena u dvoranama ili teretanama, kao što je ova. Ali mesto njihovih priprema je i garaža, jer je poznavanje motora sastavni deo automobilske veštine. Imamo posledice poslednje trke Brdske, kada je došlo do havarije, blage havarije motora, pa treba da nam stigne karike isto, pa samo što su deblje, morat ćemo malo da ih prilagodimo i bit će to. Znači, bit će spremno za sledeću sezonu. Pa bit će spremno za par dana, će već biti spremno, tako da. Da probamo. Tako je, možemo da krenemo sa probama. Pa dosta vremena se provodi u pripremi automobila, znači se pred svaku trku mora da se pregleda maltene svaki deo da se pregleda i eventualno da se prilagodi ako znamo na koju stazu idemo, znamo te karakteristike te staze, onda gledamo da prilagodimo malo vešanje i ono što možemo toj stazi. I uglavnom gleda se, uvek se traži poneki konj više da se dobije na tom motoru i izvlačimo što možemo više iz toga. Onaj koji se ne razume ništa, taj nema šansu za uspeh. Schumacher je bio taj koji je sedao ceo dan sa inženjerima i mehaničarima. On je bio i kolaudator. Jako je važno da ostavite štab na kolima, ne valja da to podesite. Jer okretanje volana je jedno, a voziti namešten auto, setupovan je nešto drugo. Znači, ako imate dva ista automobila, bez obzira da su to Formula 1, Formula 2, Formula GP ili ne znam, Vauxhall, ako je jedan podešen, a drugi nije podešen za tu stazu, isti vozač će biti spori sekundu i pol. Znači, i to mora da postoji kod vozača. Talenat, odnosno osjećaj šta na kolima ne valja, pa će onda kod nas mehaničari i momci koji pomažu to da poprave. Jer teorija ležanja i idenja kola postoji, treba je samo primijeniti u praksi. Pa auto poznajem u dušu, znam svaki deo na tom automobilu i kad bi se nešto desilo, ne li Bože, mogu bi nešto da zamenim, da popravim, da uredim. Pa, Alex je od ove sezone počeo da vozi ovaj Peugeot 106 rally. Prešao je sa popularnog Jugića na ovaj auto. Kao što smo rekli, ovo je prava trkalica u odnosu na Jugića. Pravi trkački auto. Šteta, pravio se samo 2 godine se pravio i mogu vam reći da je cela Evropa vozila ovaj auto, ovakav model. Jako je zanimljiv, mala kubikaža, ali mnogo konjskih snaga. Energičan je, nervozan, ali to odgovara jednom kartingašu kao što je Aleksa i jako se dobro snašao u tom automobilu. Pokad krene trka, razmišljam koja krivina ide sledeća, kako ću da je prođem, kako smo se dogovorili da je prođem. U principu, samo što da završim, da stignem do gore, do cilja, da se ne slupam ili tako nešto.
Pa, znači mi da snimim u trku, da snimim svaku trku, svaku moju vožnju, da posle treninga, između treninga i trke pogledamo snimak, da vidimo gde sam grešio, da te greške u trci ispravim i da bude što bolje vreme. Treba imati taktike i inteligencije kada kome ući, šta se isplati, kad se isplati i rizikovati, da kažem pod navodnicima, kad se ne isplati i rizikovati, znate. Ali jedno je sigurno, prostor orijentacije je vrlo važna i taj osjećaj za brzinu. Jer trkački automobili, kartinzi, do Formula 1, uopšte nemaju nikakvi brzinomer. Znači, vi nemate nikakav orijentir da recimo sad treba da kočite na 230 na sat, ne znam, 150 metara od krivine. To je osjećaj. Ima dobra zapažanja, mislim, to sam primetio kad smo se vozili, kad ja vozim, onda on već u sledećem vožnji zna otprilike gde sam ja, kako sam prolazio koju krivinu, sa koliko gasa, gde sam kočio, traži repere i vrlo brzo ulazi u celu tu priču i to je jako dobro i to krasi jednog šampiona. Jako je važno kasno i kratko kočenje. Šta to znači? Neko ko koče rano gubi desetinke ili sekunde. Neko ko koče kasno leti napolje, izleće iz krivine. A ko koče tačno na vreme i kratko, brzo, ima ulaznu brzinu u krivinu kako treba, pa ide napred. Znači, da kažem onako banalno, 99 na sat je idealno. 98 si peti, a 100 na sat si van puta. Znači, osjećaj. Pa desilo mi se u Banja Luci, sam se prevrnuo na treningu sa Jugom i baš sam onako dobro udario auto. Ali u principu, retko se to dešava. Hteo sam da prođem nekom brzinom koja nije prilagođena toj krivini. Pričali su mi kako ne može i ja sam hteo da probam. Zato što mesto gde se dobija trka. Automobilizam je skup sport, kaže Pavle Komnenović, jedan od naših najtrofejnijih šampiona u ovom sportu. Međutim, on ima poseban značaj jer su njegovi takmičari u saobraćaju veoma pažljivi vozači. Pavle nam je otkrio još neke tajne automobilizma, kao i to kakva je njegova budućnost kod nas. Ti takmičari, ne trkači i sportski vozači, nego takmičari su vrlo pažljivi u javnom saobraćaju. Znači, oni dele takmičarsku vožnju od jurnjeve po javnom saobraćaju, što danas kod nas nije slučaj, ima mnogo mladih momaka koji eto tako, hoće da ispolje svoje takmičarske sposobnosti, da kažem, po gradskim ulicama na pogrešnom mestu, pa smo imali par nesreća, stvarno tragičnih. Zadnja je bila ova sletanje u Donav ovih mladića sa nekim petim u gepeku i tako, mislim, to je van pameti. To nećete nikad dobiti mislim, nemojte to očekivati ljudima koji se bave autosportom koji je opasan. Ovo je moj novi auto, Honda Civic Type R 2000 kubika grupe N. Ima oko 230 konjskih snaga i sad je to pravi trkački automobil. Sledeća sezona počinje 1. maja trkom Makedonija vodno, posle toga na nedelju dana Poljska se vozi. Ne bi mogli da izguramo kupovinu ovog auta i ne bi mogli izguramo ove trke bez Gebruder Weissa koji mi je dosta pomogao. Nadam se i da će biti još neki novi sponsor koji će nam pomoći da to sve izguramo kako treba. Predstavili smo vam Aleksu Radojkovića, našeg najmlađeg šampiona u sportu na čijem je početku karting, a na kraju Formula 1. Aleksa brzo napreduje na toj lestvici. Navijamo da stigne do vrha.